Šta bi bila normalna reakcija na pretnje smrću? Da sam primetila da se menjam, da se povlačim, da više ne izlazim napolje, da se plašim kada me neko pita jesi ti Marija Ratković. Ja uopšte ne znam šta sledi. Ja sam imala jedan veliki slom u trenutku pre nego što sam dobila jednu nagradu, jer sam pogledala svoj mali stan roditeljski u kome sam živala kad sam bila studentkinja, nemaštinu, ostavljenost, usamljenost u tom trenutku i to da ja dobijam nagradu na nekoj lepoj ceremoniji. Ja želim da se patriotizam odbrani od onih koji ga zloupotrebljavaju i da se jednostavno otvoreno kaže ko je u ovoj zemlji radi za zemlju, za ljude. A ko tu uzima, ne znam, ono, umotava se u zastavu, maše zastavom i izdaje se za nekog patriotu i doslovno ono, zloupotrebljava ime i simbole naše zemlje. U nekom trenutku učestvovanja u različitim inicijativama i tako dalje, ja se sećam tačno jednog dana kada mi je bilo najteže, to ništa se nije posebno desilo. To su ti slomovi. Ja sam po navici ustala sam da idem na jutarnji program, nije bilo svanulo, ja sam tu stajao kombi, ja sam u kombi ušla, sela sam u kombi i krenula sam da gledam vesti ili tako to, da čitam šta se dešava, naravno ništa se ne dešava mrežama jer svi spavaju. I samo sam, ako pogledala kroz prozor, posle nekog vremena, videla sam da sam u magli, u mraku, da nemam predstavu gde. Onda sam shvatila da uopšte nisam pogledala ni koja tablica kombija, da nisam pogledala niti oznake bilo kakve. Shvatila sam da ja potpuno nemam pojma gde sam, niti s kim sam, i da je sada mrak i da ja nemam koga ni da pozovem. Ne znam šta bi rekla, kao izvinite, ja sam se uplašila za svoju bezbednost, ali onda sam zapravo shvatila realnost pretnje po život aktivistima. One nikad nisu takve da se mi odmah uplašimo. One grade polako jednu atmosferu u kojoj ćemo mi u trenutku nepažnje, samo će nam proći kroz glavu da je možda to to. I da je to tada kasno. Svima nam se to ponekad desilo, da ta atmosfera u kojoj mi živimo nesigurnosti i toga da si prokazan i da si nekako sa druge strane realnog, normalnog života, pojavi se samo tako kao neka misao koja te preseče i vrati u to čime se ti baviš. Ti nisi. Jer nama svima naš život izgleda običan jer ne znamo drugačije živote. Mislim, isto jedemo, isto pijemo kafu i tako dalje. Nema tu sad neke velike razlike, nego je razlika ponekad da se mi setimo Bože, pa ja mogu biti osoba iz Crne hronike. To mogu biti ja. Mislim, ja. Znate, ono iz filmova, kad pitaju da li ste imali neprijatelje, sigurno jako puno. Mislim, ko ni ne znamo. Mi ne znamo ko su. I to čini tu atmosferu našeg života, znači, permanentnom anksioznosti. Ja uopšte nisam osoba sklona anksioznosti. To se dogodilo u mom životu, što je takva atmosfera da mi, mislim, nije racionalno biti pun poverenja i sada tako pričati svuda, izlaziti svuda, reći šta misliš svuda. Sam je tražila da mi da pomoć kao lekove za smirenje. Ona me je pitala, između ostalog, zašto se ja tako osjećam? A ja sam je pitala kako ona misli šta bi bila normalna reakcija na pretnje smrću? Šta bi bila kao
zašto je to pitanje postavljeno u toj formi kao da se neko drugi, kao da to nije uobičajeno da se ljudi osjećaju uznemireno ili da im je potrebno, kako kažem, pomoć i u tom smislu. Zato što nekako i taj sam komentar mi je izgledao kao da se to negira, kao da je to, kao da postoje više načina da se razume kad je neko izložen nasilju ili pretnjama. Pa sad kao, eto, ja tako, ali postoje neke snažnije tamo ljudi koji prosto drugačije ili bolje imaju kao te coping mehanizme. Mislim, to mi uopšte nije nekako normalno. Pa da, nema uvažavanja da je naš život potpuno drugačiji. Dakle, da, i da, da smo i mi nekad nekako bili normalni ljudi, obični ljudi, koji su imali svoju privatnost i, nemam pojma, živeli bez toga da im nepoznati ljudi govore odvratne stvari. I da, mislim, sad ne možemo da se vratimo, da, da nije do nas da kao mi nešto promenimo. U stvari, zapravo, meni je to bio najveći problem da, da sam primetila da se menjam, da se povlačim, da više ne izlazim napolje, da, da se plašim kada me neko pita jesi ti Marija Ratković. Ja uopšte ne znam šta sledi, šta je treba da kažem. Mislim, nije uopšte više isto iskustvo boravka u javnom prostoru. I kao mi sad u tom smislu treba da biramo da li ćemo se, da li ćemo učiniti da se osjećamo stabilnije i bolje ili ćemo imati glas. Pa da, mogu da promenim, ali ta cijena je da učutim. I to je užasno skupa cijena. To je cijena koju žele oni koji, kad nas napadaju, oni nas napadaju sa tom idejom da ćemo mi se povući i prestati da radimo to što njima ne odgovara. Moj najveći problem je ta razlika moje slike u društvu i mog stvarnog života. To je moj problem. Ja sam imala jedan veliki slom u trenutku pre nego što sam dobila jednu nagradu, jer sam pogledala svoj mali stan roditeljski u kome sam živala kad sam bila studentkinja, nemaštinu, ostavljenost, usamljenost u tom trenutku i to da ja dobijam nagradu na nekoj lepoj ceremoniji, imam puno prijatelja koji će mi pomoći, da me našminkaju, da me obuku, da imam frizuru i tako dalje, da držim to dostojanstvo ili privid dostojanstva, kako god. I ljudi će možda želeti da budu kao ja, misleće da je moj život super, a ja se osjećam užasno. A kada bi počela da govorim o tome da mi je užasno, onda bi ljude pokolebala. Sa druge strane, kao bolje ti je, nemoj, eto vidiš kako je ona završila i tako dalje. Sada je ono očajna ili sama ili često kako se govori da se aktivizmom bave frustrirane žene. I onda sam ja to nekako prihvatila i obgrlila to. Da, ja sam frustrirana, da, ja nemam dovoljno novca, da, ja mnogo patim zbog toga. Ja sam preeksponirana da bih se bavila nekim poslovima. Dakle, ja ne mogu da radim u jako puno organizacija u kojima bih volela da radim zato što sam previše eksponirana. I meni se mogućnosti zatvaraju i nikog nema da mi pomogne, a s druge strane treba da živim tu sliku, naš heroj, ona je izborila najbitniju bitku, ona je tako uspešna, ona je učinila da devojčice budu sigurne, ona je ovo, ona je... I jednostavno ja se osjećam otuđeno od te slike, osjećam se usamljeno i osjećam se zarobljeno u tome, da ako o tome govorim, ispada kao da se žalim, kao da mi nešto, kao da jednostavno da ne shvatam da postoje ljudi kojima je još teže i tako dalje. I tu mi je bila otrežnjujuća činjenica. Ja sam o tome pisala. Naravno, ja kad god imam neku, kako kažem, dilemu koja je zapravo i politička dilema, ja je podelim
jer sam shvatam takođe da sam i ja neka vrsta medija na svojim društvenim mrežama, da, da mogu da, da imam tu, ne moram da pišem novinama, nego mogu da objavim na svojim kanalima društvenih mreža. I onda mi se na to javila, zapravo pomenula sam tu između ostalog taj neiscrpan kapacitet, to je ono što psiholozi zovu rezilijentnost, da se samo isceli. Između ostalog i da je jedino što u tome vidim nešto, ajde da kažemo pozitivno, da eto, ako barem ja, ako ja trpim, barem će to neko znati i moći će sutra bude pametniji ili bolje će biti ili na kraju krajeva imam tu poziciju da mogu nekog drugog da zaštitim. I onda mi je pisala jedna devojčica, ona je sada, kako kažem, uspešna i aktivistkinja, ali tada je imala 17 godina i živjela je u Bujanovcu i podelila je sa mnom kako izgleda zapravo život devojčice u Bujanovcu, ako je feministkinja. I tad sam se nekako, imala sam taj ponovo, taj osjećaj otrežnjenja, da kao da, koliko god mi je bilo teško, nije meni teže nego drugima. I podsjetila sam se zašto uopšte to radim. Pa svaki dan je različit, ali nekada desilo mi se sad skoro od te preopterećenosti da znam gde treba da odem, znam o čemu treba da pričam, ali ne znam koliko sati i uopšte ne znam ko je to organizuo. Samo znam da sam pristala, ali ne mogu da se setim jer mi nisu poslali mail u kome sve detaljno piše, nego smo preko telefona razgovarali. Ja sam u mozgu, imam to u mentalnoj mapi da ću biti tada tu, ali pa tako izgleda. Mnogo ljudi zove, pita, traži nešto, svakom je svoj problem najvažniji, a onda kad dođem kući, ja uglavnom samo ćutim. Potrebno mi je vreme, kao recimo izloženost društvenim mrežama, samo što je uživo. Potrebno mi je vreme da se dekompresujem i da uopšte da zaboravim, da nekako stavim na stranu šta su sve ljudi rekli, šta su tražili. Nekada se osjećam jako ugroženo od različitih istina koje sam čula. To je toliko iskustava, to je kao roller coaster različitih. Sad je kampanja protiv nasilja u digitalnom prostoru. Pa je posle toga pitanje pomirenja u regionu. Pa je posle toga književno veče, ali je tema vezana za politiku. A onda je neko još rekao nešto svoje lično. I to je jedan takav spektar samo neke kakofonije kao svega što sam čula i svih tih emocija koje sam primila i koje sam između ostalog i ja emitovala. Samo je užasno previše. I onda se pomalo osjećamo lenjo, jer razmišljam o tome kako na primjer, radnica u bolnici, u samoposluzi, one moraju da odu na posao, ili kako neko ko je majka mora da odgovori na potrebe deteta. A ja nekad imam osjećaj da bi me te redovne obaveze, da ih imam, gurnula je preko ivice. Da je to nešto što uopšte ne bih mogla. Mislim da je to doslovno nemoguće. I volela bih da se to prizna da to nije moguće. Da jednostavno nije moguće do te mere se ulagati i očekivati neki potpuno običan svakodnevni život u kome majka prepodne može da se bavi ratnim zločinima, a popodne dođe deci ručak i pita ih njihove obaveze, jer nisu svi poslovi isti. I ljudi ne mogu prosto da se... Jedna karijera hiruškinja je rekla, ja znam da operišem srce, ja ne znam da kuvam ajvar. I mislim da ljudi, pogotovo žene, treba da imaju pravo na to. Da biraju, ja to ne mogu, ja nemam kapacitet za to. To je jako nekako oslobađajuće kada
imamo pravo i kada osvojimo to pravo da to kažemo. Jako često odbijam gostovanja u emisijama, iako je to, recimo da kažemo, prisutna sam dosta u medijima, ali to je samo možda 10 do 20% onoga što sam ja pristala da se pojavim. Nekada ni to nije dovoljno, dakle, niti svi ti mere, kao kažem, opreza, da to nisu neki ljudi koji su agresivni, da nemaju veze sa neonacističkim organizacijama. Sad ima tu hiljadu krugova bezbednosti koje nekako obratim pažnju, ali desi se i da se desi i nasilje u emisiji, da sam izložena, uglavnom, jako često više ljudi odjednom na drugoj strani, a ja sama na toj. I nekako ljudi onda kažu kao, jao, kako si se ti borila, svaka čast, jao, kako si ti to... A ja otvoreno govorim da ja to nisam želela. Ja ne želim takvu vrstu borbe. Ja ne želim. I relativno skoro, sad je bio razgovor sa François Verchet, znači koja govori o toj, pa kao šta ima veze, idemo u borbu, pa nekad je ta borba nasilna i tako dalje, borimo se za ravnopravno, borimo se za ne znam nija šta, podređeni slojevi društva, ne znam, ženi. Mislim, mi smo doslovno gurnuti u borbu, mi hoćemo da živimo normalno, borimo se za poštovanje ljudskih prava, da ljudi mogu da ostvare svoje normalne živote, ali mi smo gurnuti u to da mi malte ne treba na oružje sad da se dižemo, da to promenimo, a mi to nećemo. Mi nećemo tuču. I sad imate jedno dete, na primjer, u odeljenju koje hoće da piše normalno svoj zadatak i nekoga koga bije. I sad mi treba da ubedimo to dete da ono zapravo treba da ide u teretanu, u borbu, da ne znam, ima oružje, da se suprotstavi. Mislim, to je nešto potpuno suprotno onome šta je naša vizija, kao ga kažem, života, kako treba da izgleda. A posebno kad govorimo o pitanju, da se vratim na to, da se ja bavim pitanjem zdravlja. Bilo je pitanje nešto radikalni feminizam i transekskluzivne prakse. Dakle, pretili su mi ljudi koji mrze trans osobe i pretili su mi antivakseri i neonacisti povodom borbe za uvođenje dostupne zaštite od raka. Dakle, to je nekako kao u nekoj... kao nekoj igrici. Ja uopšte ne mogu da... Mi, povremeno, ja zaista moram da kažem da svaka aktivistkinja, aktivista, postoji neki trenutak u kome se potpunosti rascepi naše iskustvo života u ovom svetu od toga kako smo mi mislili i kako doživljamo da život izgleda. Jer do te mere se osetimo ovo ne može biti stvarno. Mislim, ljudi se bore za svoju porodicu i svoje porodici nešto da obezbede i svoje deci, koje su njihova deca. Dakle, mi se borimo za njihovu decu koje nisu naša deca. Za ljude koje ne poznajemo, za ljude koji će doći. Dakle, ja želim i moj politički stav je da je taj rad važan za društvo i da on treba da bude prepoznat i vrednovan od strane društva. Znači, ne da me plaća, ne znam, donator, nego zemlja za koju ja radim. I to je nekako ta radikalna teza. Pre nekoliko godina sam to uvela i počela govorim. Ja želim da se patriotizam odbrani od onih koji ga zloupotrebljavaju i da se jednostavno otvoreno kaže ko je u ovoj zemlji radi za zemlju, za ljude van toga, koji su mandati, koliko tu sad, koliko će to da traje, tako dalje, za neku budućnost koju možda nećemo ni dočekati, doslovno. A ko tu uzima, ne znam, ono, umotava se u zastavu, maše zastavom i izdaje se za nekog patriotu i doslovno ono, zloupotrebljava ime i simbole naše zemlje. Nama je bitno zdravlje. A mentalno zdravlje je deo našeg zdravlja. A najvažnije je da budemo žive i zdrave, jer samo tako možemo, dakle,
da promenimo ovo društvo i da vidimo rezultate, jer baš bi bilo super da vidimo rezultate. Recimo, ja sam najviše rasplakala kad se desilo to zašto sam se borila. Ja nikad nisam srela aktivistkinje i aktiviste koji su postigli to što su žele. Uvijek je tako neki osjećaj kao da ne dočekaju, da to vide, da uživaju malo u tome, da je sad nešto drugačije, da se pitaju šta ću ja sad, čime ću da se bavim. Nekako uvijek je taj posao nezavršen i uvijek je taj preplavljujući osjećaj da nisi uradio dovoljno, da nisi možda da si mogao više, da si mogao drugačije, da si stvorio neprijatelje, da si mogao da stvoriš prijatelje. Zato mislim, bitno je da smo mi živi i zdravi i da nekako izdržimo i zato je važno da jedni drugima pomažemo. I samo postoji jedna stvar koju sam žela kažem. Ja uopšte ne volim da budem ta koja diže ruku i koja se nešto suprotstavlja ako svi ćute. I odvratan mi je taj osjećaj izloženosti. Svi nešto mrmore za sebe, osobi do sebe, a onda ja izađem i kažem javno ovo je neprihvatljivo ili ovako ne treba ili bilo što mi kažem. I dugo sam se, kako kažem, na terapiji tome rada, o taj osjećaj kad kažem nešto, nije osjećaj pobede, nego je osjećaj poraza, što nisu svi to rekli. To je osjećaj apsolutnog razočarenja i poraza, opet sam morala ja. I ja tačno znam te poglede ljudi, jao, evo ova, sad nešto, sad se nju. Ali aktivizam je to nepristajanje. To je Rancière zvao dissent, nepronalaženje u okviru postojeće. Kad te teraju da biraš ovo ili ono, ti kažeš, a da razmotrimo još neke mogućnosti. I to suprotno mišljenjima, to ne donosi neku kao poziciju samoljubavi, samosvesti, samoobožavanja, kao evo ja sam najpametnija, ja sam rekla. Nego te prinuđenosti, ja maštam o svetu kome ja ne bi imala primedbu. Ja o tome maštam, da je meni lepo, da ja ne moram u prevozu da kažem izvini, ne možeš tako da se ponašaš prema ovoj devojčici. I ovo što je to, ne želim da to govorim. To nije moje, to nekako nije nešto što sam ja birala, nego to je izabralo mene zato što imam te, kako kažem, unutrašnji neki moral, svijest, integritet ili dostojanstvo. I onda kao, ne mogu ja biti srećna i aktivisti, jednostavno, kako kažem, to je ta kvaka. Niti si srećan, niti se osjećaš uspešno, nego se osjećaš duboko poražen što uopšte moraš time da se baviš, što ne možeš da se baviš, ne znam, gajim cveće i ono, delim deci sladoled. To je mnogo bolje nego da pričam. Mislim, meni kažu kao, ti si poznata po HPV-u. Pa mislim, budi ti poznat po HPV-u. Ono, poznata sam po seksualno prenosivoj infekciji. Mislim, to nije nešto što bi neko želeo. Ja bi voljela sam poznata po knjigama, umetnosti, po nekim drugim temama, ali eto, to je, kako kažem, to nas snađe i onda, eto, tako ne možemo iz toga.